Hoće li nastati neke ponovo fenomenalne fotografije za uspomenu? Pa ja se nadam, jako su inspirativni i revelni i takmičarski bendovi. Sa takmičarskim sam se nekim već upoznao i već znam njihove nastupe po Beogradu i generalno u Srbiji. A revelne bendove sam imao prilike neke već da nekoliko puta fotografišem, tako da ono, bit će sigurno jako dobra muzika i jako dobre fotografije u najavi, već vidim. A šta je potrebno da nastane jedna fenomenalna muzička fotografija? Kako uhvatiti taj pravi moment? Pa potrebno je mnogo toga, pre svega znanja o umetnosti, fotografije, kompozicije, dobro svetlo, inspirativan bend, raspoložni fotograf, mnogo toga. Kako bi ti opisao evo ovu izložbu fotografija koju mi danas svjedočimo i koje ljudi mogu da vide sva tri dana festivala? Fotografije su u principu nastale u Srbiji, ali ima neke koje su nastale u regionu, neke su ima iz Beča, iz Trsta, ima iz Zagreba i tako. Glavni akter fotografije sakriven pod velom svetlosti i pod senkom, to jest, a igra svetlosti u nekoj pozadini. Uglavnom su to neki, recimo, inspirativni koncerti gde su eto, imali malo interesantniji light show, gde su bendovi meni bili inspirativni što muzički, što za fotografisanje. I eto, napravila se određena vrsta koncepcije senke zvuka koja je zatrenutno izložena ovdje u Banjaluci. Kao svakako urednik i fotograf sa mnogim fantastičnim referencama u regionu, ja se nadam da ćeš imati dovoljno inspiracije za ovogodišnji Jelen Demofest da nastanu još mnoga fenomenalna tvoja autorska djela. Ja ti se zahvaljujem, čestitam na svim tvojim radovima i radujem se evo novim radovima proizašlim iz Jelen Demofesta. Hvala, mislim da će biti stvarno jako lepo festival i sigurno će nastati mnogo dobre fotografije. Vidimo se, hvala ti. Važi, hvala vama.